Molim vas, samo kratko, izvolite. Evo, ja ću stvarno kratko, ne bih zadržavao već nekoliko dana da imamo maratonske sednice. Upravo ste ponovili u članu 11 ono što ja tvrdim, znači prodaje se fizičkom licu, on može biti i stranac, nigde se ne zabranjuje da se prodaje strancu, tako da upravo ste potvrdili ono što sam ja rekao. Što se tiče SSP-a, možda ga vi lično danas niste pomenuli, ne mogu pratiti baš sve, međutim neke kolege su ga određene pomenuli, tako da sam u tom kontekstu i to rekao i bez obzira, u tom periodu kad je potpisano to, ako se ne varam, vi ste bili u koaliciji, konkretno stranka kojoj vi pripadate i stranka osobe koja je potpisala to lično, bili ste u koaliciji, tako da, ali otvaramo jedno političko pitanje koje ja želim da izbjegnem. Ja samo kažem, taj SSP može da se raskine. Znači, samo ako postoji volja određena i s jedne i s druge strane, jer se taj SSP odnosi na našu državu. Tako da 28 članica nema tu puno nešto se pita, mi smo ti koji pokrećemo stvari. Znači, mi možemo jednog trenutka da kažemo ne Europskoj uniji za one stvari koje su loše po nas. To je moje mišljenje i mislim da bi u tom smeru trebala vlada da razmišlja. Opet pominjem, nisam dobio odgovor kako se Republika obavezuje da će povratiti sredstva lokalnoj samoupravi. Ako sam to prevideo, ja se izvinjam, ali ja mislim da nisam vidio nigde ni u jednom članu da postoji mogućnost, da postoji obaveza Republike da vrati određena sredstva, jer se sve završava u Republičkom fondu. Zahvaljujem.